Hajde pogodi šta to brboće. Prebranac si možda i prepoznao, ali dimljeno šaranče možda i nisi. S obzirom da je božićni post zvanično počeo, dajem ti recept za moj omiljeni postni obrok. Prebranac sa dimljenim šaranom spreman u grnčariji braće Šunjevarić. Prvo skuvan u zemljanoj šerpi, pa zapečen u saču. Prva i druga voda naravno bačene zbog što manjeg ometanja komšiluka. Treća začinjena sad ide na lagano kuvanje dok pasulj ne bude 80% gotov. Za prebranac je opšte poznato da je količina luka jako bitna. Ja obavezno stavim i crni, i beli, i prazi luk. To sad sve lepo začinim i dinctam dok luk lepo ne omekša. Ovaj moj tetovac se nešto naljutio, pa 2 sata nikako da omekša. Kad ga procerim, spajam ga sa dinstanim lukom i dodajem jednu suvu crvenu papriku koja prebranac čini posebnim. A šta ga još to čini posebnim? Pa naravno dimljeni šaran. 2 do 3 dima od prosečne ribe pravi specijalitet. Ako zanemarimo koju koščicu više, njegov ukus će ti postati omiljen. I sad svu ovu lepotu zapečemo naravno u zemljanom saču. Da dobije lepo zapečenu koricu i ukus kakav samo zemljana posuda može da ti dočara. Sat vremena na umerenoj vatri čini sledeće. Što bi se reklo, zvuk, miris i ukus. Želim ti srećan početak božićnog posta i što više ovakvih kvalitetnih obroka. Prijetno!